Dobro veče. Na ulazima kafića, kafana i hotela mesecima stoje oglasi sa ponudama za posao, ali kuvara, konobara i poslastičara nema ni za lek. Više nego pristojne plate nude ugostitelji na, recimo, Zlatiboru, ali i u nekim gradovima, ali odazivanje na ove poslove jako slabo, gotovo nikako. I ja sam u razgovoru sa vlasnicima restorana došla do zaključka da je zaista naći i zadržati pravog kuvara nemoguća misija. Razlog tome je što većina odlazi na sezonski posao u inostranstvu. Međutim, mi ovde u gradu Užicu možemo da se pohvalimo da između ostalih imamo sjajnog kuvara Đorđa Bogojevića, koji je poznat po tome što je vlasnik trpeze kod Buca. On je gost večerašnjeg izdanja emisije U ritmu nedelje. Pričat će nam o svojoj profesiji i o đakonijama koje svakodnevno priprema za Užičane. Đorđe, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala vam na pozivu, hvala prijateljima iz oglasne table na pozivu. I nadam se da ću dati neki svoj skromni doprinos što se tiče ugostiteljstva. Naravno, moram i ja da ti se zahvalim, pošto često. I hvala i vama kao domaćinu. Da, pošto često kada nemam nešto kuvano, onda svratim u trpezu kod Buca i onda onako odaberem šta mi se sviđa. Tvoja biografija je poprilična. Počeci, pekar, kuvar, Ivolaz, pa onda tabana, restoran. Pa onda si bio i u inostranstvu, tako, pa onda restoran Naša priča, pa onda tornik na Zlatiboru i tako dalje, i da ne nabrajam sve, Hotel Mona. Dakle, zaista si bio u ovim elitnim hotelima i restoranima u našem okruženju, ali radio si, jel tako, i u Crnoj Gori jedno vreme. Da, i Crnogorsko primorje, da, i tu sam radio. E, dobro, ja sam rekla da je zaista nemoguća misija prvo naći, a onda zadržati dobro kuvara. I sad kad sam pričala sa vlasnicima restorana i hotela, oni kažu, ma ne pitam uopšte koliko traži. Dakle, plata je velika. Ajmo da se prvo vratimo na one neke tvoje početke i da mi kažeš kako si zavoleo to kulinarstvo. Pa dobro, tu i krenut ću sa jednom anegdotom. Moji početci su krenuli bukvalno od kako sam saznao za sebe i za moje postojanje. Tu je krenuo možda sa nekih 4-5 godina, gde je se prosto rodila ta ljubav prema tome i to je bilo neverovatno. Evo jedna anegdota, meni je otac držao strugaru ili bansek, gledaoci će znati o čemu se radi. Strugao je građu i postajao se ti opiljci od drveta, od toga svega. Ja sam to koristio i kupio i od toga sam pravio kolače, torte, hleb i tako svašta. I skupio sam te neke stare stvari, žene što su bacale iz kuhinje, tanjire, posuđe i toga svega. Ja sam od toga svega sebi pravio kuhinju. Tako sam gledao i na televizoru i u tim filmom i toga svega. Ja sam sebi pravio neku profesionalnu kuhinju gde sam tu ja tu kuvao i toga svega. I dobro se sjećam tog jednog momenta kada ja pravim od te piljevine, od struge, pravim bajaderu, na primjer. Dobro. To je ta neka dečija mašta i to sve, i napravim, onaj jedan deo je žut, jedan je brown, i od ozgo napravim glazuru. I tu je se rodila ta ljubav. Naprimer, ja nisam voleo da se igram sa autićima, nisam voleo da se igram, da se bavim nekim sportom. Mislim, ja sam sportao operisan. Ali dobro, ovo je najveća ljubav. Ali ovo je baš jedna ljubav, od toga je stvorila. I kada sam krenuo i ti neki početci, više me je vuklo to nekako poslastičarstvo i ta kuhinja i to sve, i vremenom kako sam odrastao, ta ljubav je postajala sve veća i veća. I pretvorila se u životni poziv. U životni poziv, tako je. I tu negde do osnovne škole, ja sam i dalje to voleo, kuvao sam kući, znači dobro se sjećam, bilo je bombardovanje 99. Ja sam tada napravio svoju prvu tortu. I malo po malo, otac mi je, sećam se tada posle inflacije velike, to su bile 90. godine, 90.
četvrta, peta, šesta, kupio je mikser. To je zaista tada bio pojam. I voleo sam to da radim. I posle kako sam odrastao i ta škola i sve, i kad je došlo nešto da upišem, nije postojao taj smer ovde u Užicu. Bilo je nešto svake druge godine i ja sam upisao građevinu čisto da završim nešto, daj šta daš. I međutim, ja moram sada isto da se zahvalim toj ženi. Bila je profesorka, radila je u ekonomskoj školi, Zora Božić. Igrom slučajna, poznavali smo se i ona je meni rekla, kaže, pa zašto ti ne bi završio za kuvara ako već ovaj to voliš? I kada sam bio druga godina srednje građevine, ja sam pisao prvu godinu vanrednog kuvara i to sam završio uporedo sa građevinom. I malo ne, nisam ni uzeo diplome, ja sam već tada i počeo da radim. Ali ta prva ljubav i to sve, kada sam ušao prvi put u profesionalnu kuhinju i toga svega, to je već bilo ono, to je to. To je to, tu si se pronašao. To je to i... To je, počeo sam da radim 2008. i evo, ove godine, hvala Bogu, neki mali jubilej, već 15 godina aktivno brate. Bravo, bravo, svaka čast. Đorđe, je li postojao neki kuhinski rebus koji ti je bio najteži za rešavanje? Pa, znate šta, sad u ovo zadnje vreme i ne, ali najveći problem je bio taj početak mog rada. Kada sam krenuo u kuhinju, znači, to više nije praksa, nije ono dođeš pa odeš, tada si već počeo da radiš i tada je to već sve postalo ozbiljno. Ono što ste vi rekli na početku, kada sam krenuo kao pekar, postoje tri celine u ugostiteljstvu, kuvarstvo, poslastičarstvo i pekarstvo. Ja sam krenuo kao pekar i tada me jedna koleginica učila, obučavala me kao pekara, testo je mnogo testo je prosto živo i testo prosto moraš da osjetiš i da ga naučiš. Ili, na primjer, ako staviš previše kvaca, ono će mnogo da radi. Ako ga presoliš testo, onda će kvac da stane, neće da radi. Dobro. Ako staviš mnogo šećera, onda će mnogo da ne dolazi. I prosto to, te stvari neke su morale da se... Super saveti, ja mislim da su ulađali. Da. Prosto te neke stvari se morao se da osjetiš. Na primjer, kada sam mesio testo za burek, ne sme da bude mnogo tvrdo, ne sme da bude mnogo meko, ne sme dugo da stoji na toplom, ne sme dugo na hladnom. Pa sam i taj početak, kako će, prosto pokazivanje, koji ćeš položaj tijela da napraviš kad želiš da baciš tu koru i to sve. I to mi je onako već bilo, joj, šta će mi sad ovo? I prosto... kad nešto ne možeš i nećeš, prosto proradi neki inat u tebi da tu moraš i da ćeš to završiti. Tako je. I tako da sam krenuo, taj sam početak toga svega, to mi je baš bilo teško, ko u svemu, na primjer, ko u igrici ima neki level i ideš sa težeg na teže. Da. I svaki rešavaš. Da, apsolutno. Ali ne možemo to, ti i ja smo pričali pre emisije, ne možemo to matematički rešavati. Pa sad kao je, ne znam, 500 grama ovoga, pa 300 grama ovoga. Tebe, pretpostavljam da prijatelji uvijek pitaju, pa dobro, ajde, Đorđe, reci nam neki recept. Kako, evo, ja sam te, na primjer, pitala kako da napravim najbolje kiflice, a ti si rekao, pa ne znam, ja mogu da ti dam recept, ali uvek postoji taj neki osjećaj koji moraš da imaš, jel' tako? To je to. Kao, ne samo što se tiče ovog dela pekarskog, nego ti moraš da imaš generalno osjećaj. Generalno osjećaj za sve. Ono što se uvek vraća na početak i što uvek govorim, posao koji radiš moraš da voliš. Znači, ili ga voliš ili ga ne voliš. Znači, talenat? I talenat, naravno. Znači, svi imamo neki talenat koji nam je dat od Boga, koji ćemo mi da iskoristimo na neki pravi način. A onda ti začiniš sa malo ljubavlju, jer recimo... Ljubav je obavezna, znači, obavezna. Jer recimo kada pojedem kod nekoga nešto ko je onako hladan kao osoba, ko to odradi? Ko to završi, pa kažeš, pa okej, nije ni slano, nije ni slatko, ne mogu da ga definišem. Mislim da se negde i jela tu prepoznaju kakvi su ljudi. Da li su topli ili hladni, ili tako? To je tačno, to je zaista tačno. Naprimjer, ja sam to tek ono kad sam kubo malo, po malo kući. Naprimjer, moja majka, kada sam ja
u nekom trenutku nervozan ili prosto te radi ta neka druga emocija i to sve, neće da ispadne kako treba. Tako je. I to ima do toga kako mi, opet možda će nekome izvučati čudno, ali to je prosto tako, znači... Kako smo raspoloženi, kakvu emociju dajemo prema tome. Nekome će sad izgledati čudno, na primjer ja dok kuvam ili tome... Jel pevaš? Jel vičeš? Pevam i vičem, ali na primjer volim... To je možda malo čudno, ali ja volim da pričam hrani. Tako je. Jer, na primjer, kada nešto odradim, na primjer, napravim kiflice neke ili... I kako ste mi lepe. Sarmu, ili se sam je sarma i kakve ste ludice moje male lepe. Tako da, to je ta neka ljubav prema tome nečemu. I ono što bih ja rekao, što bih dao neki savjet mlađim generacijama koje dolaze, koje žele da rade ovaj posao, da prosto moraju da ga vole, da ima puno odricanja, da ima puno i krvi, znači u bukvalnom smislu, i krvi, i znoja, i svega, i da mora da prođe neko vrijeme, da dođemo do tog nekog stadijuma, da smo mi i poznati. Da to postane rutina. Da to postane rutina. Znači, deca neka ne očekuju sada da čim završe svoju srednju školu ili završe fakultet, višu, sad ja ne mogu tačno da se setim, višu ovu... Dobro, ali za to ugostiteljsku. Ugostiteljsku, da apsolutno ne mogu istog momenta da uđu u kuhinu, kažu ja želim da budem šef, ja želim, ja ću samo da sedim, jer i šefovi smena imaju, ovi šefovi kuhinja, nije samo šef kuhinje, reč šef kao šef. Znači, ima tu dosta posla, znači, šef, znači, brine o svojim zaposlenima i pravi raspored i uleće kada je neko bolesan ili kad neko ne radi, ili prosto tu, on je jedna velika cijelina, znači, cijela karika u toj kuhinji. Znači, ne mogu u istog momenta da budu šefovi, znači, neka shvate, ja tu uvek kažem, da će morati dogule i tone, tone luka, i tone krompira, i šangarepe, i da očiste orase, i da same idu to sve, znači, prosto mora prođe neko vreme. Da biste rekli, ja sam sad kuvar koji mogu... Da. Kao što si ti imao prilike da budeš po ovim restoranima, da budeš verovatno i šef kuhinje i tako dalje. I sad ti dolaziš kući posle takvog posla i kada sam pričala sa nekim kuvarima, oni su za sve krivi. Kaže, ako nešto ne valja, onaj tamo koji dođe i kaže u restoranu, molim vas, pozovite mi. Znači, kuvara, hoću da ga vidim ili da ga pohvalim ili da kažem ne. Ovo nije dobro. I posle takvog posla gde je svakodnevna premijera, vi dolazite kući. Sad kad pričam sa kuvarima, oni kažu, ma ne da ne kuvam kod kući, ne pada na pamet. Da li si ti u toj grupi? Pa znate kako, to je jedna velika istina. Jedna velika istina, zato što mi se trošimo na svom poslu. Kada dođemo i kada se završi to radno vreme, mi želimo da dođemo kući da se odmaramo, mi prosto ne mislimo ni o hrani, ni o čemu. E sad, ima taj moment kada ja dođem kući i kuvam za svoje prijatelje, za svoju slavu, prislavu, rođen dan. Što tako neke momente. Tako na neke momente, ali to je jedna velika istina. I svi kažu kao, joj, blago tebi, blago tvoje ženi sutra, ti ćeš njoj samo da kuvaš. Sam se mislim, pa teško. Teško, ali dobro, može dođi u trpezu kod buca. Naravno, u trpezu kod buca uvek. Svakodnevno doručak. Tako je, znači doručak, ručak, večeras, sve. Tako je. Pričat ćemo i o ovom lepom restoranu koji je u našem gradu, ali moram da te pitam negde onako malo intimno. Mm-hmm. Od jela koje pripremaš, koje nikada ne bi probao? Koje nikada ne bih probao? Sad kao moram da spremim ovo, moram ovo, kao malo probaš, ajde samo da vidim da li je slano ili slano. Da, da. Najviše sam to sam se susreo samo na prvom poslu, kada se kuvaju te iznutrice. Znači, škembić, džigerica i, na primjer, isto jagnjetinu ne volim. Znači, mogu da probam nešto što je mlado. Ali onaj poslednji ukus mi nikad ne odgovara. To mi ne odgovara. Znači, te iznutrice i to sve. Džigericu, ajde, okej, do nekoj, ali škembić, kavurma i to ne. Ne, hvala. Ne.
Na šta posebno obratiš pažnju? Izvinite, i to moram da se vratim, na primjer, isto kad se desilo isto na samim početcima, kad ste rekli ono šta ne bih probao. Kada su, pa da, to je bilo pre 15-17 godina, kada sam došao na praksu i kuvarica koja je tu, kaže me da se čiste lignje. Dobro. Ja rekao, joj, kako će to, znači, prvi put se susrećeš sa morskim plodom, sa svim tim. Dolazi u velikom bloku koji je spakovan, zaleđen, pa se odleđava, čisti se. I onda je ona meni pokazuje, kaže, imaš ovde ove pipke koje se dobro kidaju. Prvo se vadi taj zubić jedan, ovaj, izvlači se, kidaju se pipci i onda je se, ima, lignja ima neku svoju utrobu koja je onako želatinasta i vadi se ta plastika, ta kao njihova kičma i skida se kožica koja je okolo, koja onako, ako, ako ostane na roštilju, onako ima neki gorak ukus, pa se mora i to da skida. Ja rekao, joj, kako će to? I ja se dobro sjećam, ovaj, uzmam tu lignicu ovako i gledam sad da je izvuče. Rekao, ne mogu ja ovo. I ja je ovako držim, ona kaže, šta ne može, uzima moju ruku, ovako stavljaj i prekopi ruku, kaže, čisti to. E, to je taj inat, znači, ako želiš sa nečim da se baviš, isto to što ne bih probao... Ružnih, lepih momenta. Da. Što ne bih probao, znači, to je moj posao, to je moj poziv, znači, ja to prosto moram da probam, znači, ne možemo dati svašta, znači, mora da se proba, tako da i te lignice sam mora da očistim, pa nije ništa strašno. Tako je. A na šta posebno obratiš pažnju prilikom kuvanja? Na sve. Apsolutno? Apsolutno sve. Počevši od higijene namirnica, higijene radnih površina, sudova, apsolutno svega. Kad smo kod higijene, da li mogu da se prevare sanitarni inspektori? Pa... Kad dođu, jer mi, evo, imali smo prilike da ne pominjem sad emisiju. I sad kao sve super, mi sad jedemo tu, a nemamo pojma šta je u tim kuhinjama, koliko je prljavo, koliko se ne vodi računa. Da li, i onda kada dođe sanitarna inspekcija, da li mogu nekako da se prevare ti sanitarni inspektori ako higijenski uslovi nisu adekvatni? Pa, bio si na raznim mestima. Jesam, sigurno da može. Sad, ja nisam pokušavao sa tim, nisam puno, u suštini ja gde god sam radio, osim u par tih restorana, svuda se radi po tom HACCP sistemu, sve je propisano, znači, temperatura frižidera kolika sme, pogotovo u hotelskim tim smeštajima, tom svemu. Nisi to je... se susretao sa neadekvatnom higijenom? Ne, ne, apsolutno sve, znači, imaju zamrzivači do koje temperature, do na kojoj temperaturi se drži meso, minusne komore ili zamrzivač isto na koje drže mjesto, zna se koliko, koliko šta može da stoji u zamrzivaču, do kog perioda, koje meso. Jesu od... to sve poštuje? Da. Da, prosto, znači... Da budemo bezbrižni, bar u našem okruženju. Naravno, kažem vam, za te hotelske lance koji su veliki, znači, pogotovo gde ima mnogo ljudi, znači, prosto mora da se vodi računa o tome. Tako je. Znači, hrana kao hrana je mnogo osjetljiva, brzo, ne daj Bože, možda, znači, da se otruješ i salmonelom i svačim nečim, tako da o tome strogo mora da se vodi račun. U trpezi kod buca postoje razna gotova kuvana jela i tako dalje. I posle sve ove priče tvoje, gde si bio, šta si radio, došao si do toga da želiš da ti budeš vlasnik jednog manjeg restorana i na pamet ti je pao nekadašnji ekspres restoran koji je bio u centru Užica 80. godine. Tako, 80. Ja kad sam možda bilo malo tako tu. I tu smo klopali. Svratimo, da. Uzmemo. I ovo je negde ta priča. To je ta neka priča. Zašto je ukusno sve tako? Zato što se pravi na veliko. Zato što se dodaju posebni začini. Šta je pojma? Evo sad ću vam reći. Krenut ću iz početka. Ja sam prosto došao na tu ideju prosto zbog našeg načina života i zbog užurbanosti toga svega. Ljudi nemaju vremena da spremaju kući. Tako je. Žene su se malo i razmazile. Pa dobro. Dobro, neka ih nećemo dirati. Nemaju vremena za kuvanje, prosto to kuvana hrana, to je negde, da kažemo, otišlo u prošlost, što su, ostale su tu neke možda starije žene koje kuvaju, tako nešto je to. I zbog toga svega, na primjer, dolaze ljudi koji dolaze, čak ja moram da kažem,
da i deca na velikom odmoru i dolaze i jedu kuvanu čorbicu, basulj, krompir, paprika, što mi je onako jako interesantno postalo. I zbog izađu na svoju pauzu i pojedu nešto na kašiku, znači nema brze hrane, nema toga, znači prosto imamo tu neku ponudu i više smo se bazirali na tu kuvanu hranu, što se kaže na kašiku. Tako da, super je što se tiče toga svega, ono što se vraćamo, znači emocija i ljubav, toga najviše ima. Što se tiče začina i toga svega, prosto ja mislim, znači u suštini sve je klasika. I da i klasika uvek pobeđuje. Dobro. Evo, ja ću se vratiti na onu priču od malo pre, kada prosto je nešto jednostavno i prosto tada je najukusnije. Dobro. To si isprobao, tako? To sam isprobao, na primjer. Ako komplikujemo previše, onda možemo i da pogrešimo. I da pogrešimo, to može potpuno da ode u neku pogrešnu stranu, može da bude ok, a uglavnom ode u neku pogrešnu stranu. I evo, ja ću reći, u suštini, jeo sam po manastirskim trpezama. Znači, gde oni ne jedu meso. Prosto to su te skromne trpeze za slavu, za tako neke događaje. I prosto, to je toliko jednostavno, a toliko ukusno. I da taj ukus uvek ostaje u ustima. Dakle, to je ta ljubav. To je ta ljubav. Po meni, što je jednostavnije, to će biti bolje. I to. Do kada radi trpeza kod Buca? Kako radi? Radno vreme? Radno vreme je radnim danom od 8 do 19 časova uveče, subotom... Dakle i večer u... Da, zakači se i večera, u suštini svaki dan je različit meni. Dobro. Svaki dan je različit meni, svaki dan imamo čorbicu, teleću ili pileću. Kad je post imamo i ribu i posno kuvanu hranu, posna variva, posne priloge. Subotom radimo od 8 do 17 časova, nedeljom i mi se odmaramo. Dobro. Računate i kuvarice su. Da. Žene bi trebalo nešto, makar nedeljom da kuvaju. Je li kuvaš sa gotovim proizvodima, recimo? Otkri nam tajnu. Evo, sad ću vam reći, sa gotovim proizvodima ne. Znači, u suštini, mi smo se nabazirali na to nešto što se kaže iz bakine kuhinje, ono što su spremali naše majke i bake i to sve, gotove proizvode ne, znači nemamo gotove proizvode, nešto mi je okej, nešto nije. Znači, u suštini, što se tiče kuvarstva, u kuvarstvu nema toliko gotovih proizvoda da nešto ubaciš tako, mislim, imamo koncentrate od paradajza ili tako nešto za neke soseve, dok je to u posvećanstvu dosta zastupljenije. Ja se vraćam na tu priču da dosta je ukusnije, 100%, ono što se spremi nego što se kupi gotovo. Sad je postao taj trend da je dosta bitniji kvantitet nego kvalitet. Dosta je zastupljenije nešto. Evo, na primer, otkriću, na primer, za demiglas sos. To je jedan proces koji traje od 12 do 18 časova kuvanja tog sosa. Znači, a za šta se koristi taj sos? Sos uglavnom se koristi kao dodatak. Koristi se kao sos za prelud, za neko, uglavnom za crvena mesa. Dobro. Evo, sad ću vam ispričati. Skida se beli sloj sa, uglavnom sa junetine, koji se uvalja u brašno, koji se preprži. Nalije se crveno vino, to se tako kuva, pa se dodaje šuplja kost, pa se dodaje povrće. Uglavnom, znači, svrha toga svega je da se ne osjeti mnogo to povrće. I to se tako kuva na tihoj vatri, 12 sati, bukvalno da se upihtija toga svega. Šuplja kost se dodaje da dobije taj želatin. Želatin, da ima kolagena unutra. Da ima kolagena unutra. Da, i kažu da je jako zdravo. Mi smo ranije to koristili, a sad se to baca, evo kažu mesar. Da, da, sad se baca. Naprimjer, te šuplje koje se prekoristile za sup. Tako je. Koje daju masnoće, koje je jako, mislim, dosta je zdravo. Eto još jednog saveta. Jer je ranije to se koristilo, ja sam sada evo imala prilike da dođem kod mesara i kad pa pitam, mogu da dobijem tu kost da bi skuvala supu, on ka
kaže, to ništa ne košta, mi to bacamo. Da, što, da, da. Mislim, ja, koristi, a zdravo. Da, da. I uglavnom se koristi ta šuplja kost od buta, od govečeta, prebija se na pola, da se unutra uđe i ta ova koštana srž i to sve. Da. Bukvalno kuvanje od 12 do 18 sati. Da. I to sve kada je sve gotovo, procedi se, izlije se u jednu posudu, u gastroplehove, i seče se na kockice i čuva se, znači može da se čuva u zamrzivaču, i tako kad su neki sosevi, to sve. Evo, ja sam, na primjer, kuvali smo taj demiglas, kuvao sam u inostranstvu kad smo radili, za ramstek koji se isprži na roštilju, za sos se koristi, prepreži se, karamelizuje se šećer, doda se crno vino i doda se kockica tog demiglasa. To je stvarno neverovatan ukus, jedan spoj koji onako baš ima smisla. E, onda je došao, imamo demiglas koji može da se kupi u kantici, koji može da se spremi za 15 minuta, koji je u prahu. Okej je da, okej, može da se koristi, jer poneki puta desi se da nemaš vremena da se posvetiš tome svemu tom kuvanju i to sve. Ali, na primjer, u zadnje vreme što se desilo da se, na primjer, holandes sos koristi iz kesice, to mi je van pameti. Da. Jer ja mislim da ćemo tako nakaziti neke mlade generacije koje neće znati ni šta je holandes. Neće sve, da, instant to da instant koristi. Instant. Ja to ne podržavam, to ono, mislim, okej, okay, može u nekim situacijama, ali nisam baš za to. Dosta je unutra i poboljšivača ukusa i svega. Naprimjer, mi od začina što koristimo, to je sve ono, biber, so, laborov list, rozmarin, mirođija, ti neki prirodni začini. Da. Meni jednostavno polazi voda na usta kada tome pričamo, a ono što a se izvinite, isto, da se vratim na posle čast, znači u posle čast ima dosta tih stvari koje su... meni se čini da posle čast nekako, ja se sjećam prije davne godine, postojao su te posle koje su onako... I jeo sam te torte koje su bile ovako... Voli, da, torte, ovako sa filovima. Sa filovima, znači... Korama. One, sa korama, znači ne onim američkim korama, one kao hlebova, ovike kore, ovako filo, znači prave kremaste torte, pune putera, svega. Prosto nekako, to je sad nekako, sve nekako počelo da izumire, prosto ga nema, znači, stvarno, jedino što sam vratio tu jedan hotel na Tari, gde se ono, bukvalno ostalo negde iz vremena 70-ih, 80-ih, te torte, ti kolači, znači ona šampita, ovako ovika prava šampita. Da, da, da. Prosto to je počelo nekako, i svi su stvorile se dosta tih, bukvalno sve je, ono, samo se pomeša, to nešto i dobiješ. Bez pečenja, bez ičega, bez nemamo ičega. Puno vremena, eto. Mora da se, a ukućeni traže slatko. A traže slatko, na primjer, ako se kuva puter krem na pari, znači, dok se ne preznojiš pet puta, dok ne okuvaš, ona je žumana. To nije to. Tako je. A, za to treba vreme, a i mora da se nekako zna da se tome posveti. Ja sam imala prilike, evo, da vidim da ti radiš catering, jel tako, da. Svuda, slano, slatko i tako dalje. Šta ti je negde onako, šta više voliš, da praviš torte ili da ovako kuvaš jela, da praviš one kanape i to? Radio sam... Kao kuvar sam radio do 2020. godine, kada mi je onako već sve dosadilo. Nije dosadilo, nego prosto hoću da napravim neku tu pauzu za to kuvanje i to sve. I onda sam otišao da radim kao poslastičar. Poslastičarstvo je mnogo onako pipavo, onako, ali dosta je lepo. I prosto i samo kuvarstvo, to sve je kao kosmos, nikad ne istraženo do kraja, nikad, uvek nešto novo i to sve. Tako da više sada volim da se baziram na to poslastičarstvo, pa se malo vratim na catering, pa malo kanape. Po potrebi. Da, i to je to uvek, ako volite svoj posao, uvek ćete naći novu ideju, da. Uvek ćete uraditi. I tu čovek mora bude kreativan. Kreativan, da. Jel imaš neki svoj recept koji si ti izumeo, na primjer, pa dodao, pa nešto oduzeo? Već postojećeg. Nemam još uvek, radim na tome. Radiš, dobro. U suštini, danas nam je sve dostupno, imamo internet, gledamo,
vidimo, ubacimo nešto, izbacimo i tako da uvek napravimo nešto. Ali bih voleo jednog dana, na primjer, kao ne mogu sad tačno sjetiti za Karađorđevu šnicu koju je izumeo, voleo bih jednog dana da ja napravim nešto i da ostavim taj svoj neki pečat u ovom svemu. Đorđe, moram da ti postavim jedno zanimljivo pitanje. Uh-huh. Razmišljala sam šta bi, a onda se setim, na primjer, kada uđem negde u neku prodavnicu, pa ako je 15 minuta ostalo do kraja, one prodavačice su vrlo nervozne, kao gde sad uđete, vidite da čistimo, zatvaramo i ostalo. Šta se dešava, recimo, u ovim restoranima i tamo gde si radio 15 minuta pred, znači, zatvaranje, dolazi mušterija i kaže, e, sad ja bi nešto da pojedem lepo. Kako odreaguš na to? Ili ako ima neke posebne zahteve? Pa sad, ja upoznate, niste ovo dovoljno posolili, pa niste mi ovo lepo aranžirali ili tako? Da, da. Pa, znate šta? Da budeš strpljiv, jel? Upravo tako. Znači, najviše strpljenja. Mislim, prosto, to je naš posao od koga mi, kako da kažem, živimo, imamo neku novčanu nadoknadu za to. I prosto to je tako, ja sam se sa tim pomirio. Znači, ugostiteljstvo je prosto, znači, kada svi odmaraju, mi radimo. Tako je. Znači, i gost... I najviše i radite kad drugi odmaraju, tako? Najviše, znači, nebitno da li je Nova godina, 1. maj, Vaskrs, Sretenje, zimska sezona, letnja sezona... Pekari isto rano ustaju. Da, pekari, da. Ispričat ću samo ovo da kuvarstvo, prosto biti kuvar, mnogi smatraju da je to nešto lako i dosta lako. Tako. To, neću sada porediti, na primjer, i automehaničare ili lekare ili tako nekoga, prosto nas mogu samo da razumeju ljudi koji rade to. I mi smo dosta puta i pod stresom. I pa dosta, vičete? Vičemo. Da. I vičemo. Ajmo brzo, jedna prosto, poručbina, druga. Druga, treća, prosto tada te radi adrenalin. Pogotovo ima jedan segment u kuvarstvu koji se zove alakart, koji se rade, rade se ovi jela po poručbini, znači nikad ne znaš šta će gost da poruči. I, na primjer, kada je gužva, kada ti imaš 20-30 jela da izbaciš u nekom vremenskom periodu od 20-30-40 minuta i prosto moraš sve to da složiš, šta ćeš prvo da staviš da se prži, da se kuva, da... prosto to sve moraš da složiš u svojoj glavi, šta će pomoćni radnik da izbaci prvo od salata, hleb, dezert i to sve. I prosto tu je napetost neka. Znači, prosto tada radite adrenalin, meni se dešavao x puta da ja uhvatim i breo tiganj i to sve i da ne osjetim da su mi izgoreli prsti. I da se isječem i tek kada dođem kući ja osjetim da mi nešto bridi, da mi nešto nije u redu. To je taj adrenalin koji te radi tada u tom trenutku. Tebi je važno samo da isporučiš poručbinu da. I da sve bude ok. Sve da negde bude. Ne pogrešiš, da ne prekuvaš. Pa da ne pazite, dešava se kod nas, mislim, svi smo mi ljudi, nismo mašine. Tako je, ali ima nekih tu caka ako presoliš, ako pa, prekuvaš, ako, da dodaš, da oduzmiš. Pazite, ako pogrešiš nekom jelu, ima, mislim, to je... to je onako neko izbacio foru, ali to je jedna velika istina. Ako pogrešiš sa jelom, prebaciš sos preko i napraviš novo jelo i kažeš ovo je novo jelo koje smo napravili. Da, to sam gledala u mnogim serijama i filmovima. Ali dobro, dešavaju se greške. Dešavaju se greške, znači desi se i da presolimo i zaboravimo i... A prosto, ne možemo tada u to vreme ulaziti u raspravu i sa kolegama sa servisa i sa kolegama iz kuhinje, nego prosto, ako se zaboravaju, ako se nešto nisu radio kako treba, samo traži vreme što pre da gost ne čeka, da ne trpi posao. Nije lako. Nije lako, znači dosta je, mnogo je napeto, dosta je stresa, kao što uvek kaže, znači, a to naše tijelo pamti, to neka dođe na naplatu. Tako da je dosta stresno, znači nije ni slučaj da mi ne radimo i po 18 sati dnevno. Znači... Zato je krajnje opravdano zašto su kuvari toliko plaćeni i zašto se traže. Upravo zbog toga. Jer negde uvek porede, pa čekaj, zašto je kuvar plaćen kao, ne znam, doktor, ali suštinski vi ste tu koji ste glavni za ljude i ti ljudi mogu da...
Imaju raznih crevnih problema ako to nije adekvatno. Dosta je toga, kad ste to pomenuli, dosta je ljudi, na primjer, koji su alergični na, na neki proizvod. I uglav, tu treba voditi. Uglavnom, znači, na brašnu, znači, ljudi koji imaju celijakiju. Bukvalno ljudi koji imaju tu bolest ne bi smjeli da borave u prostoriji gde ima brašno. Da, znači, i vi morate tačno da znate gde ima glutena, gde nema, u kojim namirnicama, tako. U suštini, u tim velikim lancima toga svega, znači, ima posebna daska za to, poseban nož, poseban tigan, sve posebno za te ljude koji imaju tu vrstu bolesti. Da. Đorđe, ja sam pričala sa jednim Grkom kuvarom koji mi je rekao da je najgore kuvati na plus, mislim, 50 kad je napolju, kao što se dešava, i sad vi imate one ogromne lonce. Da. A unutra 300 stepeni. 300 stepeni, to je tačno. E sad ja kad sam njega pitala, pa dobro, zašto se vi u ovom trenutku ne znojite? On kaže, poslednjih godina primam neku određenu terapiju da ne bi dobio taj toplotni udar, bukvalno. A, jel ti poznato nešto tako? Jesi imao prilike da... Znate šta, ja iskreno da kažem, ja zato nisam čuo. Imao sam prilika na crnogorskom primorju. Mislim, svi znamo... Kako si se borio sa tim? Svi znamo kako je, znači... Ja se sjećam da je u hladu bilo, u napolju je bilo 45 stepeni, koliko je bilo u kuhinji, ja stvarno ne znam, znači bilo je mnogo. Dobro. I to je taj period kada mi, bukvalno više ne možeš ni da pričaš, imaš osjećaj i udišeš topao vazduh, i više nisakim ne možeš ni da razgovaraš, ni da pričaš. Ti moraš kuvano jelo da spremiš. Kuvano ili... A uglavnom radiš u toj toploj... Ili prži. Radiš u toploj kuhinji, znači na roštilju, na šporetu, tu je možda i ben marineki, uglavnom su po 2-3 roštilja, 2-3 šporeta, još ako su šporeti na plin, pa onako izbacuju dosta one toplote. Ovaj, nije, meni je se isto dešavao da često se desi da kolabrira. Dobro. Ovaj, zato što se u tom periodu i mnogo se znoje, mnogo tečnosti izlazi na znoj, gube se ti elektroliti iz tela, makro i mikronutrijenti i sve, i to mora da se nadoknadi. Ja sam uzao neku alternativu, taj neki dodatak ishrani, kada mi se to dešava, bukvalno kao da popijem infuziju i to nadoknadim. Soli i sve ono što gubiš preko znojenja. A toga što se tiče kako izdržavam, prosto kad dođe taj period, prosto se navikneš na njega. Da. Jel kuvaš ti u ovoj trpezi kod Buca? Imaš žene, verovatno, koje rade tu, imam, tvoje saradnike, ali jel kuvaš ti? Kuvam i ja, naravno. Imam 6 zaposlenih. Dobro. 5 zaposlenih, ja sam 6. Kuvam, naravno, znači, i tu imam svoje saradnike, oni isto rade tu, tu smo kao porodica, slažemo se i ono, funkcionišemo, ovaj, tako da nam je lepo. Lepo je, lepo je. E sad, ja sam rekla trpeza kod Buca, tebe u gradu upravo znaju kao Buca, je li tako? Jest, tako je. Izvinite, moram da ispričam jednu anegdotu što se tiče toga Buca, ovaj. Dobro. Sad pozdravim ovog jednog kolegu, ovaj, kada sam počeo da radim. Kaže, ma ne mogu da te zovem Đorđe, kaže, a ja sam od uvijek bio tako krupan, i kaže, ti si Buco. I sad kad sam trebao da otvorim radnju, naziv za radnju, nisam mogao da dam samo ime trpeza, jer je ime prosto na APR-u bilo zauzeto. I knjigovođa mi kaže, ne možeš da, ne možeš samo trpeza, moraš nešto da dodaš, ja ovako razmišljam. Trpeza kod Buca. Da, po tome budeš prepoznati. I sad ljudi ne prepoznaju baš trpeza, nego... Aha, to je on... kod Buca. Kod Buca, da. Ali najpoznatiji italijanski šef kuhinje Massimo Bottura izjavio je da ne veruje mršavom kuvaru. Kakav je tvoj komentar? Složit ću se, možda će se neki naljuti. Ja sam gledala na 24 Kitchen, na primjer, oni jako ima mršavih kuvara. Da, da. I ja odmah nekako prebacim kanal. Prosto mu ne verujem, kao gledam. Da, da, da. Ali zato kad vidim onako neko da je punačak i da barata sa tim namirnicama, onda je to. To je tačno. To je tačno. Možda će se neki naljutiti. Ja se izvinjavam, ali... Evo, ja se izvinjavam, ali... ali to je jedna velika istina. Znači, prosto ako nešto voliš... Mislim, sva ona ljubav... Moraš da osjetiš. Tako je, sva ona ljubav prema tom kuvanju ne može da stane umršavog čoveka. Tako je. Đorđe, je li ima planova još?
ima planova, trudimo se da proširimo naš posao, da proširimo naš... Hoće da se proširi restoran ili, ili meni? I meni, i naši kapaciteti, da prosto ja sam tako i uvek želim nešto novo i uvek želim... Okej, sam odradio ovaj posao, ali uvek može bolje. Dobro. Tako da uvek... Nećeš stati. Neću stati. Tako da će... nadam se da će kvarstvo ostati moje velika ljubav. Pa hoće, kad si već dobar u tome. Jel bi otišao ponovo u inostranstvo sada da tamo budeš kuvar? Ja znam da je to jako plaćeno. Jeste plaćeno, ja sam imao tog iskustva i prosto sve... ne kaže se džabe, ono izrek kako tuđe sunce loše greje. Mm-hmm. Tamo nije ni kao ovde, znači tamo nije ni provod kao ovde, tamo nisu ni prijatelji kao ovde. Tamo nije ni hrana kao ovde. Kao ovde, tako. Da, to je naš srpski mentalitet, ja moram da kažem da se ovde baš dobro jede. A šta najviše moliš ti da jedeš konkretno? Ja konkretno? Prvo, slatkiši su mi na prvo mesto. Mm-hmm. Dakle, to, te kremaste torte. To. Sa filovima, korama. To najviše volim. Tako smo se nekako bazirali na tim. Naprimjer, ledena kocka kod nas dobro ide, urmašica, baklava, sve ti stari neki. Mm-hmm. Princ Krofna. No, moja omiljena. I moja isto. Toliko jednostavan kola. I stalo mi svi kažu, pa dobro, zašto je toliko voliš? Ne znam, ali najviše volim. To je to. To je prosto tako. Ali naprimjer, redko ko pravi dobro princ Krofnu. Ne da. Znam zašto. Evo, znači šta, i dešava se, znači, hoće i testo da se osuši, hoće ona da bude i tvrda, ona je prosto taka. Ona mora da se kuva film, pre mora, svega, tako? Mora, naravno, znači, to što se rekao, znači da se oznojiš 5 puta da ga skuvaš. Tako. Uprosto te neke stare stvari, to sve, ono, pre što se spremalo, znači, ja se dobro sjećam tog, naprimjer, običan rolac sa bananom. Dobro. To se isto pre, mlečni fil od mleka, korica od oraha i banana unutra. Najprej ili, na primjer, oblan. Ili, na primjer, običan voćni kolač sa običnim biskvit testom, voć između puding, šlag i to je to. Da. I to je onako Da ne bi više gorela usta išla. Ja ti želim pre svega puno uspeha u daljem radu, a mi ćemo dolaziti da klopamo. Bio je to Đorđe, naš drugar, Đorđe Bogojević. Svratite u Trpezu kod Buca, hvala prijateljima emisije Lux Editionu, mi se vidimo za 7 dana, gledali ste u Ritmu nedelje.